Povodom Evropskog dana logopeda izašao je jedan interesantan vodič pod nazivom Govor je slika duše, autora Svetlane Matić i Jelene Pavlović, saradnika. Tim povodom, dakle povodom izlaska ovog vodiča i Evropskog dana logopeda, sa nama je ovog jutra u studiju Svetlana Matić, roditeljima na prvom mestu, onda učiteljima i nastavnicima. Tako je, tako je. Pa da pomenem prvo da je Evropska asocijacija logopeda... Nastavite. Pa dobro, htjela sam da kažem da je ideja upravo i nastala iz toga da se omogući roditeljima, nastavnicima, učiteljima i svim onima koji se bave govorom kod dece, da na jednom mestu zapravo imaju sve te informacije koji će ih uputiti, izvukli maksimum iz njih. I imamo treću grupu dece koji imaju te teške razvojne poremećaje. U svakom odeljenju imamo decu koja se obrazuju po individualnom planu i programu i učitelj prosto mora da kreira posebne zadatke za tu decu. I što je sad tačan posao logopeda tu? Koja je njegova uloga? Logopedi se bave, znači, prevencijom i dijagnostikom i tretmanima govorno-jezičke rani ovaj razvoj. A ako mi uzmemo ličnu anamnezu, porodičnu anamnezu, porazgovaramo sa roditeljem i a pritom znamo da je dete stimulisano u svom okruženju, da ima kontakt pogledom, da razume šta od njega tražite, da vas vodi, da vas uhvati za ručicu, pa vas vodi pokazat ako je imala tu žuticu ili neke druge, i onda takvu decu budnije moramo pratiti. A naročito ako su preskakali te neke faze u govoru. Jel kad primatimo neke probleme ili je obavezan bez obzira? Ja uvek kažem, i zaista je tako, dete se prati od samog rođenja. Čitali i pisali. Pa znate kako, ako je ovaj govorni razvoj od samog rođenja... Posledno da to sve mogu da pronađu u ovom vodiču, kako se do toga dolazi. A šta su, recimo, uopšte uzroci da neko dete ima tih problema? Znate kako, prvo što mi logopedi eliminišemo, oštećenje sluha. Znači, ako dete ne čuje dobro, naravno neće dobro ni usvajati. Poredo. Iz razloga što ih zbunjuje, opterećuje... Naravno, zbunjuje ih. Jako je važna baza tog maternjeg jezika i način na koji dete usvaja taj govor, kako da ovlada svim tim glasovima, rečenicom, strukturom rečenice, da bogati svoj rečnik, a tek posle... Da nam prođete malo kroz ovaj vodič i da kažete šta tačno može, sa čime tačno može... Tako brzo nastalo, brzo smo uspeli da saniramo i tato se među vremenu vratio. Koliko je lako ustanoviti da je uzrok odlazak roditelja, dakle, odnosno nedostatak roditelja deca? Pa evo, znate, ako... Opet kažem, uzimamo tu anamnezu od roditelja i ako vidimo da ne postoji neke nasledne predispozicije, jednostavno onda moramo videti koji su to sredinski činioci. Dešava se, recimo, da dete bude hospitalizovano, da je dosta vremena u ranom razvoju provedeno u bolnici, pa i to može da bude jedan uzrok. Razni su, znači, uzroci i neke traume. Liči, evo, kada su u pitanju roditelja, sada kažem da ćemo se u školi snaći. Pa neke ideje... Već neko vreme u gostima nismo imali plivački klub Valis, ne zato što nisu postizali rezultate i zato što nemaju dobre plivače, već prosto, eto, korona je, sva su takmičenja razređena i spomerana, pa tako nije bilo velikih takmičenja do međunarodnog takmičenja Ante Lambaša, koji je održan u Beogradu, a valjevski plivači, naravno, postigli su zavidne rezultate i tim povodom sa nama je trener plivačkog kluba Valis, Branislav zapravo Kovačević. Dobro jutro i dobro na vreme bilo kod nas u gostima, a bili ste nam česti gosti. Korona je odradila svoje i u ovom sportu, međutim, evo, međunarodno takmičenje Ante Lambaša prošle nedelje, ne, ovog vikenda prethodnog, i zavidni rezultati. Pa jesmo imali za to i praktično nakon državnog prvenstva koje je bilo u decembru mesecu, ono što je bilo sad... Klubova plivača... Pa bilo je oko 600 učesnika i 38 klubova. Sad to zvuči ovako malo čudno, uključujući dezinfekciju, nošenje maske i sve ostalo. I eto, sad jedino što
pod takvim okolnostima miting koji je nekada trajao 4 sata u toku dana, sada traje po 8, 9, 10 sati. Pa dobro. Najnapornije je, pretpostavljam, sudijama koje provedu tu ceo Sudijama, dana, sudijama i, plivači da, svoj. sudijama i... Da čujem i tebe, kako je tebi izgledalo to takmičenje sada za vikend? Drugo srebro je za 100 kral i bronza je za 50 leđa. A reci mi koji tebi stil ovako najviše odgovara, gde si najbolja? Na kraulu. Na kraulu, dobro. Plivaš koliko dugo E, treniraš? pa treniram već 6 godina. Ajmo da kažemo da si peti rvanju. Zašto si izabrala? Je za prošlu godinu bila na... Ne vežbaš. Pa u nedelji imamo 6 treninga i ja idem na svaki, ali kad ne mogu da skinem, da stignem zbog škole, nekad dođem, ali kasnije nekad i ne dođem. Dobro. A kaži mi, jel ti seka neki uzor Da. ove, da dostigneš te neke njene rezultate ili možda da budeš i bolje? Pa da budem bolja. Dobro, ako takmičarski. Rekla si mi da imaš koliko medalja si da sada za ovih 6 godina osvojila? Pa ukupno 96. Za svih takmičenja. Da. I bit će ih već daje neki maksimum od sebe na plivanjima, na treninzima plivanja, je li tako? Rekao ste mi malo pre u razgovoru dok smo se pripremali u tim godinama, ili se vodi računa sad koje su to neke vežbe, zato što roditelji tu imaju nekad malo... Za 20 godina plivač kluba Valis, gde mi u našem sistemu treninga imamo obaveznu teretanu, tako nešto se još nije dogodilo i prošlo je stotine i hiljade dece, Dece ali je važno ovog uzrasta napomenuti i da malo kada stari. kažemo teretana, to u njenom uzrastu bi mogli reći i suvi trening. Znači, dete od 10 godina i 11 godina sigurno neće... Izuzetno je jako takmičenje. Šta je to što Maši nedostaje, evo, da bi bila možda prva na ovom prvenstvu koje sledi? Drugi ili treći, Pa dobro, na čemu ćete poraditi sa a njom? to samim tim praktično znači da jedan trenutak nepažnje može da bude dovoljan da budete treći umesto prvi. Dakle, radi Da se na toj kažem, nekoj koncentraciji, ne podjednako samo morate biti spremni mentalno. fizički i to samo znači da ćete biti u konkurenciji za prve 3 mjesta. Kada ste na tom nivou talenta, recimo, na kome sada Maša, ali opet je važno napomenuti da ona ima tek 10 ili 11 godina i da je to samo jedan baš je dok je li tako? Uvijek me zanimalo o čemu ljudi kad postižu tako velike, dobre rezultate, šta je tog trenutka u glavi ili recimo maratonci kad istrče po desetine sati. Dobro, verovatno ne razmišljaš ni o čemu, nego samo da štenja, a i deca od koje se očekuje nešto na ovom prvenstvu, pa da ih pomenemo. Pa oni koji su dobiti u konkurenciji za medalje na državnom prvenstvu u pionirskoj kategoriji, kadetskoj, juniorskoj i seniorskoj. Bukvalno ćemo pokriti sve kategorije sa mogućnošću osvajanja medalja u svemu tome. Da li ćemo uspeti, kažem, detalji će odlučiti o tome, ali je svakako jako važno da ste u prilici da to možete. Celo to je ovaj prvi deo rečenice prošle sezone koja je bila jedna od najuspešnijih u 20-godišnjoj istoriji Pa kluba. svakako je jedna od naj... Tih rezultata, ali tako? Pa jeste, s Koji tim što je u... Maša na početku i što ona je uticala opet slično kao u segmentu i organizaciji takmičenja. One, kakvi su planovi? Pa planovi su da već za 2 nedelje imamo otvoreno prvenstvo Srbije. A nama ostaje da svake vaše rezultate propratimo Budući, i... ako možemo da iskoristimo priliku, budući da nema Evo, bilo je zaista lepo razgovarati sa Mašom i Branislavom i čuti o uspesima naše dece, a mi sad idemo na reklame.